odatle su izvadili. Odatle su izvadili i onda bacili dole. Moji ljudi. Evo. Evo, čitajte ovu pesmu. I vi koji bacate, i vi koji šetate. Bravo, Anja. Prva nagrada za poetski rad na konkursu Istorijskog arhiva Kej uvek za uvek. A ovo je napisala Ana Radovanović. Bravo, deco. 95 godina Keja, a mi se još nismo probudili do kraja da čuvamo ovo bogatstvo koje niko nema. Kej uvek, za uvek. Ovo je naslov svih naslova. Sad se pitam kako su se osjećali. To su mladi ljudi, da na 10 metara od njih nepunih je ova predivna poruka, a oni odavde iščupali znak koji samo govori da se ovde može šetati, da se ne voze bicikli, motori i ne znam šta treće. Ljudi, probudimo se. Poslednje je vreme.